Idemo do Maše sada. U omladinskom pozorištu Dadov danas su počele probe za predstavu Pinokio u režiji i dramatizaciji studenata Fakulteta dramskih umetnosti. Mašo, reci nam u čijem se društvu nalaziš, kakva atmosfera vlada na probama i kada se očekuje premijera? Jovana, veliki pozdrav i za tebe i za sve naše gledalce. Pozdravljaju vas srednjoškolci, osnovci beogradskih osnovnih škola i srednjih škola, naravno, ali i da napomenemo polaznici škole glume i govora omladinskog pozorišta Dadovi. U ovom trenutku možete da vidite da oni jesu raspoloženi, isto tako da su uzbuđeni. Moje prvo pitanje je bilo, pa gde je tekst, zašto vam se još uvek ne nalazi u rukama? Međutim, oni su se pre tačno sat vremena sastali na ovoj sceni, na daskama koje život znače, i govorili su onome što ih očekuje. Očekuje 23. oktobra, kada nas očekuje i premijera predstave Pinokio, i narednih mesec i po dana oni će se baviti pitanjem šta znači biti dobar. Postoji li dobro ili se svi mi vodimo sopstvenim uverenjima, zabludama, strahovima, nesigurnostima? Jedna potpuno nova interpretacija i tumačenje, pa jedna od omiljenih dečijih priča. A kakav ih proces očekuje i zbog čega je važno da svi tog 23. oktobra dođemo u omladinsko pozorište Dadov, o tome ću ja najprije ovoga jutra razgovarati sa mladim osnovcima i srednjoškolcima, budućim, verujemo, velikim glumcima. Ja vam želim dobro jutro. Dobro jutro. Odnosno, sada već dobar dan. Teodore, počela je prva čitaća proba, ali ono što mene zanima jeste kako je tekao put dolaska do uloge u ovoj predstavi, koja pa i otvara novu pozorišnu sezonu Dadova. Da. Pa dobili smo svi pozive na casting. Na castingu je bilo mnogo polaznika koji su došli da se prijave za predstavu. Prošlo je manji broj nego što je došao i eto. Taj manji broj, hajde da kažemo, 22 polaznika da. Škole glume i govora će biti u ovoj predstavi. Kakve ste zadatke imali? Kako si ti reagovao kada si čuo radi se predstava Pinokio? Pa čuo sam da je Pinokio, tu priču, tu, kako da kažem, bajku smo svi čuli kao manji, i kad sam došao, jednostavno stali smo na scenu, zadatak je bio da se predstavimo, dobili smo neki mali tekst koji smo morali da pročitamo, koji je bio odlomak iz predstave i jednostavno, eto. I kako ti se činio taj odlomak? Da li je bio istovetan onom što smo imali priliku kao mlađi da pročitamo, da gledamo pa i u određenim crtačima, ili si već tada mogao da shvatiš da je u pitanju jedna malo drugačija interpretacija, odnosno čitanje Pinokija? Pa shvatio sam da je drugačije, pošto su se spominjali neki delovi koji nisu bili u knjizi, filmu, crtačima i tako dalje, nego nešto skroz drugo što se do sad nije videlo. I to ti se svakako dopalo, inspirisalo te da sačekaš da krene proces rada? Pa zanimalo me šta će se dogoditi do kraja procesa i kako će to ispasti na kraju i kako se sama priča završava. To ju nećemo da otkrijemo, ali svakako ćemo malo, makar da otvorimo delove same predstave kroz naše uključenje u ranku. Evo, ovoga jutra mi razgovaramo i sa Milicom, kao i sa Andreom. I ono što sam ja saznala jeste da će Pinokio i njegovi drugari, po uzoru na Pinokiovog starijeg brata, koji jeste vođa revolucije, krenuti u osvajanje sveta, odnosno sa idejom da promeni svet na bolje. Pa imali ste već priliku kroz sat vremena da razgovarate sa rediteljem, i šta se sada novo saznali, a da vas očekuje u narednom periodu, i da se dodatno rekli, aha, nisam o ovome razmišljala kada sam mogla da pretpostavim da će jedan lutak dečak, koji nam je bio svima poznat, sada dobiti pa čak i neke nove osobine. Pa da, predstava jeste drugačija, kao što ste rekli, i interpretacija će biti drugačija, i mislim da je jako bitno da se prikaže i neki drugi način, jer eto, svi smo to doživljavali kao neku bajku, dečiju priču, a da opet može biti nešto ozbiljnije i nešto što je vezano za neke životne teme i događaje koje se svima dešavaju, pogotovo deci, i taj nekad i pritisak da se prilagodimo društvu, našim drugarima i svemu tome. Tako da mislim da bi svako treba ovo da pogleda i da doživi na malo drugačiji način. I Milica je rekla da će ovo biti drugačije čitanje, pa šta je još drugačije, Andreja? Drugačije je to što će sama radnja da bude smeštena u budućnosti, tako da verujemo da je priča malo unapređena, kao i svaka dadovska predstava imaće svoje razlike i svoje čari. I već ste nas zainteresovali, znamo gde ćemo doći 23. oktobra. Volela bih naravno da proverim i koliko dugo videte u školu glume i govora Dadov. Ja idem od prošlog septembra i to mi je prvi put kako idem na glumu i bavim se time, ali bavim se celog života govorom.
I ovo je prvi put da si dobila ulogu u nekoj predstavi, odnosno... Ne, ovo je drugi put. Već sam dobila ulogu u predstavi Kapetan John Peoplefox, koja se isto daje ovde u našem pozorištu. I da li si saznala kakva će sama dinamika rada biti, kako ćete to uskladiti sa školskim obavezama, u kojoj ti školu ideš? Ja idem u osnovnu školu Đorđe Krstić i pa snalazim se, biće zanimljivo svakako. Za ovih sat vremena, kako ti se čini tvoja ekipa, odnosno drugari, kolege sa kojima ćeš raditi na predstavi, pošto znamo da nisi svi iz iste grupe, ovde ima i osnovaca i srednjoškolaca, pa evo kakvi su prvi utisci? Pa, delo je kao da će da bude dobra atmosfera do kraja meseca i duže, dokad se... Mesec i po dana i onda ćemo već proveravati kada će biti na stalnom repertuaru. I moram da vas pitam, da li su već podeljene uloge ili će se to učiniti baš danas? Pa ja se nadam, to morate pitati našeg reditelja, ali ja mislim da će nam kroz 2-3 probe biti podeljene uloge. Još uvek ne znate ni ko će biti Pinokio. Ne znamo, da, mislim, ja... Zato smo došli danas, ja sam mislio će danas da dođem da vidim šta sam dobio, ali... Jel priželjkuješ ulogu Pinokija? Pinokija? Pa ne znam baš, pa ne bih rekao baš. Hoćemo da saznamo i evo sad ćemo mi to da proverimo sve sa rediteljem. Mnogo vam hvala, ja vam želim mnogo sreće, a naravno da mi ovoga jutra razgovaramo i sa Milanom Bogdanovićem, koji je reditelj predstave Pinokio, naravno i sa Fakulteta dramskih umetnosti, student režije, ali sada već dobili ste zvaničnu funkciju samim tim što će se raditi baš ova predstava. I ono što mene zanima jeste da je samu dramatizaciju radio takođe student Fakulteta dramskih umetnosti i evo vaš, pa rekla bih, možda i veći izazov je radite s osnovcima i srednjoškolcima i kako ste pristupili upravo ovoj premijeri, odnosno radu na predstavi? Jeste. I ovo je nekako prvi projekat da zapravo imamo ovoliko glumaca i nekako zanimljivo je, teško je, zanimljivo je prvobitno zato što je tekst vrlo zanimljiv, zapravo ta adaptacija, dramatizacija Stanislave koji je smješten u neki futurizam gdje zapravo postoji neka površina i neko podzemlje, zapravo postoji neki potpuno drugačiji sistem vrednosti od onog što je negdje danas postavljeno kao neka paradigma, jeste zapravo vrlo zanimljivo zamaštati u kojem smjeru sad to može sve da ode i na koji način može sve to da se predstavi. Opet nekako drugu ruku teško je jer njih je 22 ovdje, to sad sve treba uskladiti i napraviti, nekako ono što je meni najbitnije da se oni prijatno osjećaju i nekako da ovo bude naš zajednički proces, a ne samo moj kao reditelja. I ja sam je kao mlađa voljela da dolazim u Omladinsko pozorište Dado, da gledam predstave, pa i sada kada sam malo porasla i zanima me sada, pošto vidim veliki broj đaka, odnosno polaznika škole na ovoj sceni, da li će biti dve podele ili će apsolutno svi biti deo postave, odnosno podele? Postojeće dve podjele, tako da će biti 11-11 u podjelama, tako da će postojati dva Pinokija, dve lisice i sve po dva, ali to ne znači da će to budu dve iste Pinokije ili dve iste lisice, nego će svako imati priliku da napravi svoj lik i da ga iznese onako kako on misli da treba. Pored novog čitanja, i napomenuli se da se bavite jednim futurističkim momentom, odnosno u budućnosti, pa verovatno u nekoj skorijoj, nadate se kako će se svijet promeniti na bolje, koje još to sve osobine dobija Pinokio ovoga puta? Pa Pinokio, ono što je suštinski njegova glavna osobina u ovom tekstu koja je drugačija od ostalih adaptacija, jeste što Pinokio više nekako nije drveni lutak. Pinokio nekako sada dobio tu želju da spozna svijet onaka kakav jeste. Pinokio više ne ganja to da postane samo dobar ili da prestane da laže, nego Pinokio postavlja pitanja, želi da sazna zašto je nešto tako ili zašto nešto funkcioniše na taj način i ima tu želju da postane buntovan kao njegov brat iz podzemlja, iako brat tu suštinski ne zna ništa, ali on zna da je njegov brat neki buntovnik i želi da postane isto kao i svoj brat, tako da se Pinokio nalazi suštinski na nekoj klackalici između toga šta je njegov brat u podzemlju i šta je njegov otac koji je mega naučnik na površini i nekako konstantno se klacka između toga šta želi, ko je zapravo Pinokio. I rekli se da postavlja brojna pitanja. Ja sam u najavi rekla jedno od tih pitanja jeste šta znači biti dobar, postoji li dobro, šta je pravo u svetu gde ne postoji neka apsolutna istina, ali šta to još dodatno mori Pinokija i koja su to pitanja još?
Pa da, ja bih rekao svakako da to jeste neko glavno pitanje kojim se cijela priča bavi, ali nekako zapravo to pitanje koje možda stoji iza svega toga jeste za čime mi trebamo da krenemo, šta je nešto što treba da nas povede, na osnovu čega ćemo mi da odlučimo, šta je to nešto što je nama dobro, šta je to nešto što je drugima dobro. Jesu zapravo nekako to suštinsko pitanje, tu postoji neka tema odrastanja, prijateljstva, spoznavanja sebe i drugih, ali nekako zapravo ta tema o tome šta je dobro i kako možemo to bez nekih činjenica i bez neke bez neke situacije da zaključimo šta je nešto dobro samo zato što je dobro. I rekli ste da je tekst adaptiran, odnosno da deo dramatizacije potpisuje upravo vaša koleginica sa Fakulteta dramskih umetnosti, ali ono što mi je zanimljivo i pre samog uključenja, razgovarala sam sa mladima i uvek se postavlja pitanje koliko oni sada imaju i slobodu u procesu rada za samu ličnu interpretaciju, za improvizaciju, kako će se dodatno graditi i nadograđivati ta priča koja jeste utemeljena kroz taj tekst, jer znamo da je to zapravo jedan od dodatnih izazova kada se rade predstave sa mladima, konkretno u omladinskom pozorištu. Jeste, pa nekako ja imam želju da oni budu uključeni koliko ja, čak ako ne i više od toga, i nekako stvarno mislim da ono što je dobro u toj cijeloj priči jeste da stvarno jesu neke teme koje su i njima bliske i meni bliske, i mislim da stvarno nekako jesu teme koje može da se promišlja, tako da će oni imati potpuno slobodu da ako smatraju da nešto nije tako ili da se oni ne slažu sa time, da kažu, i kao što sam rekao, nije poenta da ja napravim svoju režiju, nego da mi napravimo svoju predstavu. I moji drugari su mi rekli neka čar bude to da nam još uvek ne otkrijete ko će biti Pinokio, samim tim to vas neću pitati, ali zahvalit ću vam se mnogo i želim vam mnogo sreće u procesu rada i sigurna sam da se vidimo 23. oktobra. I evo za sam kraj mi razgovaramo i sa Markom Čelebićem, koji je umetnički direktor Omladinskog pozorišta Dadov. Želimo i vama dobar dan i koliko je značajno da se repertoar vašeg pozorišta obogati jednom ovakvom predstavom Pinokijom, i naravno da li već sada možemo da najavimo i naredne sezone, odnosno tokom ove nove sezone, kakve nam još premijere pripremate? Dobar dan, hvala što ste došli i ispratili našu prvu probu. Pa Pinokio je nastavak projekta koji mi zapravo radimo sa Fakultetom dramskih umetnosti, odnosno idejom Dadova da damo šancu mladim rediteljima i mladim piscima. Posle premijere predstave Hrabra hajdučica, koja je nastala po motivima čuvene bajke Mulan, sad radimo Pinokio, u planu je još par produkcije, odnosno saradnji sa mladim studentima sa fakulteta, i to je nešto što je zapravo bitno za Dadov, jer Dadov je restilište talenata. Vi ovde vidite 20 i nešto mladih glumaca, a i zapravo i mladi ljudi koji studiraju Dadove prostor, da oni imaju šansu da pokažu šta znaju, da maštaju zajedno u potpuno profesionalnim uslovima kao da radi u bilo kom drugom pozorištu. Tako da Dadov trenutno ovako renoviran je fenomenalan prostor za i studente i naše dadovce škole glume govora da zajedno stvaraju. To je zapravo i cilj. Naravno, mi smo pratili rekonstrukciju Omladinskog pozorišta, najavljivali smo premijeru Hajdučica, naravno da smo došli na prvu čitaću probu Pinokija i vidimo se 23. oktobra. Uživat ćete, pošto je audicija završena, meni ne preostaje Jovana ništa drugo nego da pratim kako teče proces pripreme čuvenog Pinokija. Jovana! Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.